jedan od prvih simptoma, recimo bolova u glavi, glavobolja, to evo gledaoci mogu da znaju, mogu da se pitaju koliko piju vode. Ako piju malo vode, može se izazvati glavobolja. Jer mozak ne može bez vode, ne može bez glukoze i vode. I ako toga nedostaje, ja sam imao tu u praksi puno takvih situacija, pitam koliko piješ vodu, boli glava ili migrene isto. Znači, popiješ čašu vode i evo, prestane glavobolja, ne treba nam lek. Ili 2 čaše. Znači, obično dolazi do te dehidratacije na nivou mozga. Bubrezi ne mogu da funkcionišu bez vode, ne mogu da izbacuju toksične materijale, ne može limfa da izbacuje toksine. Vidite, ne može bez vode, ali ta voda opet pa nije, nemamo ni zdravu vodu. Mislim, ima pojedine vode, ja sam jeste, tačno je to. Radio na tome da prikažem koja je to zdrava voda. Ali sad, obeležene su. Ako gledamo u vodi, šta je važno gledati u tim flaširanim vodama, važno je gledati tu pH vrednost o kojoj smo nešto spominjali, znači kolika je kiselost ili baznost. Malo ima voda koje imaju visoku pH vrednost u smislu baznosti, što je mnogo važnije. Naše vode prilično imaju malu koncentraciju tih suvih ostataka u odnosu na neke druge vode, tako da tu nismo baš mnogo loši, ali u principu to je ono važno da pogledamo kad pijemo neku vodu koliki je suvi ostatak vode. Sad sam to da vam kažem, ta voda